Tako da sam tu privilegovana, hvala Pink RS-u, hvala gospodinu Rumenom, alo RS, pored Rumenog, kako se zove onaj dečko koji se dao? Danilo. Danilo, on je iz... Iz Alo. I oba su iz Alo, tako? Milane, oba su Rumenić je ekskluziv. Ekskluziv, Blitz online, Dušanu, Darku, Pink RS i pozdrav, i pozdrav za celu redakciju Pink RS i Srđana, Marku iz Skandala i ona novinarka. Ne bi. Tako? Koleginica. Koleginica. A pulsonline.rs. I hvala i koleginici. Kako se zove? Jovana Kos. Hvala Jovani iz Puls online-a. Što se tiče stručnog žirija, mi smo imali najviše 12 poena, znači 12 poena od Suzane Perović, Bebi Dol i Zorice Marković, da je Damir Handarović dao više od jednog poena, znači i mi bismo bili prvi ubedljivo i od strane stručnog žirija. Žao mi je iskreno što Teodora i Sara, koje su fenomenalno zvučale. Ja sam se naježila sinić kada sam čula pre mog nastupa Saru. Fenomenalno je zvučala. Zaista devojka posjeduje ogromne glasovne mogućnosti. Mislim da bi pojedine naše poznate zvezde mogla da i pozavide na tome. Savršena je. Teodora fantastična. Lepša mi je od one devojke sa Eurovizije koja je predstavljala Grčku, ili tako? Grčku, znači fenomenalno izgleda, fenomenalno je igrala, fenomenalno je pevala. Žao mi je što nijednu nagradu nije osvojila, bar neki paket ili nešto jer se zaista potrudila. Ali dobro, delila je prvo mesto sa mnom i sa Slobom, da. I četvrto mesto od strane publike, to ne treba podceniti. Iskreno, ja sam uvek iskrena, bilo mi je istinita pre svega, bilo mi je sinoć krivo i žao što od strane publike nisam osvojila neko bolje mesto, ali to, malo sam se demoralizala, rekao sam neću više učestvovati u realitiju, šesto mesto, ali dobro, ljudi su glasali verovatno za vokalne mogućnosti, Sloba koji izvanredno peva, naježila sam se kad sam ga slušala, nije bilo nešto posebno negativnih komentara, ali sam čula komentare da scenski nastup nešto nije ličio i da je onako ladno odpevano, da se nisi udubio, da nisi bio harizmatičan na bini. To su pojedini komentarisali. Nek su živi zdravi. I po mom mišljenju, za pesmu Molitva, apsolutno ništa drugo nisi trebao da radiš osim onoga kako si im pred interpretirao. Milan je fenomenalan, bio zanimljiv na svoj način. Što se tiče drugog mesta, koje je drugo mesto? Andrijana, devojka fenomenalno peva. Mikijevi glasači su naravno pomogli da bude drugo mesto, jer je on bio u tom celom scenariju. Treće mesto Kija i Tanja. Mislim da je po Facebooku zbog Kije da je najpopularnija na Facebooku, to jeste da je u tom trenutku najviše, ne znam, imala glasova od strane Facebooka. Ne znamo koje je drugo, treće mesto. Tako da, što se tiče glasača, ja se iskreno nadam da su glasali za vokalne mogućnosti, jer vidi se Sloba, Kija, Sloba, Kija, čuj mene, Sloba, drugo, Andrijana, Tanja, Teodora, peto je Sara. Ja sam preponosna što sam šesto mesto kada sam učestvovala sa tako divnim pevačima. Vidim u svakom od vas samo kada biste se potrudili, kada biste našli pravi hit, ko će vam napisati. Naravno, za svaku karijeru je potrebno na početku uložiti, više uložiti nego... Više uložiti novac nego trošiti na gluposti, na spotove, tako i Milica Pavlović potrebna. Složit će se sa mnom da nije nešto posebno što se tiče vokalnih mogućnosti, ali kad se pojavi na scenu, na binu, savršena je, energična i to i pomaže ljudima i ne obraćaju pažnju na pevanje. Tako da vam je samo potrebe i od vas jednog dana. Nadam se da ću biti ponosna što sam upravo sa vama bila u realitiju. I nadam se da će svako od vas biti velika zvezda. Da zvezde su na nebu, ali da će uspeti u karijeri pevačkoj. Dalje, šta sam htjela da kažem? Da, zahvaljujem se i Zorici Marković puno.
kao i Zorici Brunclik, Suzani Perović, Baby Doll i onom dečku Damiru. Znači, prezadovoljna sam. Što se tiče glasa,